Dragi prijatelji, ako niste bili u Sićevačkoj klisuri, mnogo ste propustili. Ja sam bio na mnogim lokalitetima širom sveta, ovo je jedan najlepših na kome sam bio. Gledao sam sa ovakve distance Kanjon Colorado, ali Kanjon Colorado ne može da se uporedi sa Sićevačkom klisurom. Ono je pustinja jedna, a ovo je priroda, lepote. Evo, ja sam sad ovde u decembru, pa je predivno, a kako li je tek na proleće. Znači, najtoplije preporučujem da se javite momcima iz udruženja Via Militaris, da vas ovde dovedu, Dušanu Smiljaniću i njegove ekipi. Znači, nije ovde samo da vidite ovaj predivan lokalitet, nego da slušate priču o istoriji, da šetate stazom kojom su šetali rimski vojnici, rimski carevi pre više od 2000 godina. Znači, predivna priroda, predivni lokaliteti, da vidite šta je domaća hrana, kako niste jeli nikad. Ja sam danas probao neke specijalitete koje nikad nisam jeo, znači fenomenalni, tako da jedno izuzetno iskustvo, najtoplije preporučujem, najbolji provod, znači ništa, Grčka, Turska, Bahami, Kanarinska ostrva, što kaže moj prijatelj, dođite u Sićevac, u Sićevo, Sićevačka klisura, provod, jedan od 100, znači 100%, vidimo se.